Pa ja uglavnom svake godine kada dođem od ovoga, uglavnom sa godinama valjda shvatite šta je u životu bitno, šta nije. Znači, tokom godine, a i tokom svih ovih godina ima i mnogo nerviranja i mnogo problema i sve i sva što se dešava svakome od nas u životu, ja uvek samo poželim svim našim sugrađanima pre svega dobro zdravlje i dobro raspoloženje. Ako imate te dve stvari, mislim da sve ostalo može da se lakše savlada svi problemi koji u životu postoje. Čini mi se da smo nekad u svim ovim tranzicijama, privatizacijama ili ko zna čega, malo izgubili taj odnos prema radu, odnos prema firmi u kojoj radite, ali evo, nadamo se da će ipak to sve biti mnogo bolje.